Iz preventivnih razloga voda u Pirotu ne treba da se koristi za piće, kaže direktor vodovoda na osnovu preporuke Zavoda za javno zdravlje Pirot. Pošto je u toku prepodneva mutnoća na Krupcu pala sa pomenutih 260 na 95 entu jedinica koliko je sada, i Zavoda za javno zdravlje su smatrali da postoji potencijalna opasnost možda, eventualno za bakteriološku neispravnost, i njihova preporuka, zbog tehničkih problema nismo još dobili to napismeno, njihova preporuka je da se voda u naredna 2 do 3 dana ne koristi za piće. Govorim, ovo je preventiva. Znači, iz zavoda nisu rekli da je voda neispravna, jer ni oni to ne znaju. Znači, ovo je preventiva i preporuka. Do srede bi trebalo da budu preliminarni rezultati bakteriološki pre svega, nemoguće je brže da se to uradi, i zato ovo treba shvatiti upravo tako. Znači, preventiva i preporuka u naredna 2 dana da se voda ne koristi za piće. Ne treba od ovoga praviti paniku, ali preporuku Zavoda za javno zdravlje treba da ispoštujemo, da poslušamo, pa ćemo vidjeti za 2 dana šta će se dešavati. Mi pratimo naravno kvalitet vode u svakom trenutku, plus imamo SCADA sistem, i ja se nadam da će ovaj problem biti brzo prevaziđen. Cisterne sa pijaćom vodom biće postavljene u Pazaru u centru grada i u Tijabari kod kružnog toka. Problema sa mutnoćom bilo je i minulih dana, ali je sve to nadomešćavano postrojenjem u Berilovcu, te je voda bila ispravna za piće. Bilo jasnije šta to znači, jedna entu jedinica je dozvoljena i to je reper. Imali smo 15 do 20 puta veće zamućenje, ali naša fabrika ili postrojenje na Berilovcu je uspešno svu tu mutnoću skidala i kvalitet vode je svo vreme do sada bio bez ikakvih problema, znači izvanredan kvalitet vode. Juče smo imali jedan problem za koji mogu da kažem da stvarno verovatno se nije desio u zadnjih 30-40 godina. Na izvorištu Krupac mutnoća je bila 260 entu jedinica ili 260 puta više nego što je to uobičajeno. Još jednom samo da potenciramo, fabrika koja je tamo napravljena je opet odradila svoj deo posla, tako da što se tiče samog grada, sporadično smo imali ponegde problema sa mutnoćom, ja ću vam pročitati samo neke rezultate koje smo danas uzeli. Imamo česma na Ljubavnom mostu 0,27 entu jedinica, već sam rekao, jedan je parametar, sve ovo je ispod jedinice. Natalija česma 0,12 entu jedinica, Strošina česma 0,41, Cincin Kladenac 0,42, Rezervar Provalija 0,55. Imali smo i dva uzorka gde je povećana mutnoća bila, to je bila česma u Svetozara Miletića 5,82 i cevovod prema Suludolu 1,82. Kao što vidite, postrojenje je i sada onoliko koliko je moglo smanjilo tu mutnoću. Zbog verovatno probijanja filtra u nekom trenutku desilo se možda u nekim delovima grada, evo ja govorim o česmi u Svetozara Milovića gde je mutnoća bila malo veća, ali znači situacija nije alarmantna i uglavnom je postrojenje odradilo ono zašto je projektovano, a to je da drastično smanji mutnoću i kvalitet vode da održi na nekom potrebnom nivou. Današnji rezultati analize vode na Kavaku su 0,11. Očekuje da mutnoća na izvorištu Krupac već sutra bude mnogo manja nego i što je danas. Građanima ponavlja preporuku da vodu ne koriste za piće iz preventivnih razloga do srede i moli za strpljenje.